12 godina na ovom istom mestu, Bojan Marović je izveo svoju numeru. Kakav je osjećaj? Da li se promenio? Kakva je energija sada i tada? Da li sada bolje iznosiš tu pesmu? Mnogo puta sam je otkrio bez mnogo ljudi. Pazi, tačno kod ovog zidića ovdje u ćošku sam plakao da su ljudi čekali čak da primim nagradu, kasnilo se na 3-4 minuta zato što to je bilo iznenađenje za mene, zaista. Kasnije sve je istorija. Reci mi šta sada planiraš, da li si čuo i ove nove zvezde, da li ti se ne možda neko dopada? Vidi, ja kažem, trebalo je više obratiti pažnju na neke mlade ljude. Na njima ostaje svijet. Mi treba se poučemo s ovog festivala i da mu damo podršku na način da nekako sve što imamo usredsredimo upravo na to. Da ti neki novi ljudi dođu na svijet. Styling, sam se stilizuješ? Mrzim stiliste, dosadni su ljudi, stravični. Ali jutro sam shvatio da odijelo koje sam htio poučem sam uspio da upropastim. Tako da sam na brzaka otišao i kupio. Draga, neka te kupi, lažu ma skupi, samo da ti oči zatvori.